Na poziv Gradske uprave za poboljšanje energetske efikasnosti ove godine stigle su 23 prijave. Posle rangiranja komisije po kriterijumima neophodnosti, hitnosti i procenta učešća iz zone u kojoj je stambena zajednica, grad će sufinansirati uređenje 3 zgrade, a za 7 zgrada biće urađena projektna dokumentacija. Vidimo da ima velikog interesovanja. Došlo je puno prijava u odnosu na prošlu i na preprošlu godinu dosta više. Znači, to je negde za prvu komponentu za sufinansiranje radova na energetskoj sanaciji fasada. Imamo 9 prijava, a za sufinansiranje izrade projektne dokumentacije imamo 14 prijava, s tim što je došla jedna prijava koja nije bila kompletna, tako da komisija nije mogla da rangira tu prijavu. Komponenta izrade projektne dokumentacije zahteva da nakon potpisivanja ugovora obaveza se izvrši u roku 30 dana, to je da se projektna dokumentacija u tom roku uradi i da se validira od strane komisije, a ova druga komponenta koja je mnogo zahtevnija, rok za njenu realizaciju je 2 godine. Novu fasadu dobit će zgrade u Ustaničkoj ulici broj 2, Takovskoj 18 i u ulici Srpskih vladara broj 3. Pa u ovoj zgradi ima 12 stanova, to je sa dogradnjom 13. Dva su manja, ostalih 9 su veća, ali već neko vreme mi razmišljamo o tome, znači projekat još od prošle godine pravljan, jedno smo konkurisali, ovo je drugi put, tako da smo se nadali da ćemo da prođemo, ipak je ova zgrada blizu gradića i u centru grada, tako reći, tako da bi trebalo da bude malo lepša. Jeste mnogo stara, jeste oronula, to se vidi, tako da su stanari odlučili, znači da prikupe novac, onoliko koliko u njihovoj mogućnosti, ova subvencija nam dobro dođe, da bi bilo bolje, a pored toga i energetska efikasnost je vrlo bitna. Trenutno se radi fasada zgrade u Dragoševoj ulici. Očekuje se da radovi budu završeni do kraja građevinske sezone. Do sada je grad finansijski pomogao uređenje fasada zgrade u ulici Vojvode Stepe i u ulici Knjaza Miloša. Prema Ivkovićevim rečima, uređenjem zgrade gradske uprave poslednje 3 godine beleži se ušteda energije od 30%. U planu je da se naredne godine iz budžetskog fonda za energetsku efikasnost izdvoje sredstva za sufinansiranje uređenja fasada za vlasnike individualnih objekata, odnosno privatnih kuća, kao i ugradnja kalorimetara.